Svaki četvrti brak završava se razvodom, ali naša tema biće ljudi koji ostaju posle braka. Samohrani roditelji u borbi za opstanak, borbi za decu, često i u borbi protiv bivšeg partnera. Kako žive i od čega, ako su samohrani, moraju li biti i ostavljeni od sistema i društva? To je tema naše fokus grupe. Svesni da će se razvesti pre nego što su tuženi za alimentaciju, mnogi sakriju pokretnine i nekretnine, kao i novčane dohotke, kako ne bi na sudu iskrsli kao novčana osnovica za određivanje alimentacije. Zvanični stav zakona kada je u pitanju izdržavanje deteta jeste da roditelji moraju da mu obezbede kvalitetne uslove za život. Neretki su slučajevi da se razvedene strane rastaju u neprijateljskim odnosima, pa dolazi do kašnjenja alimentacije ili dobijanja manjeg iznosa od dogovorenog. U slučaju da dođe do tih problema, mnogi predlažu uvođenje alimentacionog fonda. Iz tih fondova detetu roditelja koji više ne žive u bračnoj ili vanbračnoj zajednici isplaćivalo bi se izdržavanje koje je sud odredio, a koju roditelj izbegava da izvrši. Roditelj koji plaća, odnosno ne plaća alimentaciju, kasnije bi državi morao da vrati isplaćen iznos uz troškove prinudne naplate, a sve u interesu deteta. I evo ko su nam gosti danas. Vera Totić, predsednica Udruženja samohranih roditelja. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našla. I imam dvoje roditelja, Dušica Stefanović, to je jedna samohrana mama, i Zdravko Petrović, samohrani tata. Dobar dan, dobro nam došli. Samo da pitam Veru, vi ste insistirali da se, mi novinari ne delimo samohrane majke i očeve? Da, jesam, zato što se do sada stalno akcenat bacao na samohrane majke. Da, uvek mislimo... Ma da, ako je u pitanju razvod, onda samohrana majka. Ako u pitanju nasilje, samohrana majka. Dobro, više ih je možda zato. Pa jeste ih više, ali broj samohranih očeva nije zanemarljiv. Nije sporadičan. Pa vidite, kod mene u udruženju je, kad sam počeli smo 2000. godine, imali smo 12 očeva, do neke 2004. 5. godine. Od 2005. pa do danas imamo 270 samohranih očeva i negde oko 400 i nešto majki. Ali to nije zanemarljiv broj. To ne sme da se zanemari. Da. Dušica je verovatno žena čiji je razvod najduže trajao u Srbiji. To je 9 godina ste pokušavali da se razvedete. Zašto tako dugo? Tako je. Prosto i greška sistema i prosto sve ono što se dešava i u sudstvu i ta razdvojenost dece. Kakva je razdvojenost dece? Pa, znate kako, u početku, kada je počeo razvod, deca su pripala njemu, ne znam iz kog razloga. Ja sam se posle borila time što sam tražila veštačenje, koje je inače sada sastavni deo svakog sudskog procesa. I na osnovu tog veštačenja prosto je procenjeno da on nije podoban roditelj, iako je prosvetni radnik. Tako da su deca dodeljena meni. Međutim, kreće baš tada ono, kako mi kažemo, igranka bez prestanka i maratonska moja trka i borba. I ono gde vam je potrebno, ja mislim, gladijatorska snaga da izdržite sve ovo, a najviše to što su... Nažalost, zbog svega, deca razdvojena. Nisu sudski razdvojeni, razdvojeni su silom suprotne strane bivšeg supružnika. Kod vas je... Ja sam presudom dobila oboje dece, kažem, na osnovu veštačenja i prosto svih ostalih postupaka, ali, nažalost, sa mnom je samo Milica, moja mlađa ćerka, a sin nije kod mene, zato što već 4 godine otac ga drži protivpravno. Iako to tako ne treba, ali prosto sve do države. Pa ne da ne treba, nego ne sme. Valjda postoji neki sistem kazni i dobro. Postoji, ali ništa nije sprovedeno. A ste vi videli sina? Ne. 4 godine se nismo videli, nisu se videli ni međusobno Milica i Stefan. Tako da je to najteže što može da ispadne iz cele ove borbe, trke i svega ostalo. Da, ovde imamo dvoje roditelje koji zapravo vi imate taj, jedno i drugo, taj problem da uopšte dođete do dece na koju imate sudsku presudu koja pripadaju vama. Vi ste se razveli i pre koliko? Pa, pre 3 godine je počeo razvod. Prošla godina sam... Imate 4 dece. Tako je, iz braka smo dobili 4 dece i starija deca su sudskom presudom, znači, pripala meni, a mlađa deca majci. Zašto? Zašto starija deca su mogla da se izjasne, a mlađu decu niko nije pitao. U toku trajanja postupka 2 godine sam ja živao sa 4 dece, znači supruga nije bila tu.
od prvog dana insistirala na podeli dece i institucije su joj u tome pomagale. Znači, ja sam doživeo u Centru za socijalni rad Smederevo da mi psiholog Sonja Todorović izudara stariju ćerku u pokušaju da otme mlađu ćerku iz njenih ruku, na očigled sudije Slobodana Ignjatovića i svih prisutnih. Znači, to je jedna agonija, 20 izvršenja, na kraju novčano, znači i taj dan sam ja novčano kažen zato što se od mene sve vreme insistiralo da ja na silu podijelim četvoro dece. Ja sam samo govorio, svo četvoro neka ide zajedno, ili kod nje, ili kod mene. Tako da su mi recimo u centru pretili da će mi svo četvoro dece oduzeti i poslati u 4 hraniteljske porodice. To je Dragana Jakovljević, psiholog, odnosno socijalni radnik. Koliko godina imaju mlađe deca? Pa mlađe deca su sad baš ovih dana napunili 10 i 9 godina. A vi ih niste vidjeli? Više od 13 mjeseci. Ni ja, ni starija deca. Znači, majka ne dozvoljava ni starijoj deci da vide brate i sestru. A možete li da ih čujete telefonom? Ne, nikakav kontakt. Nikakav kontakt. Šta više, Jovan Ratković, radnik centra Novi Beograd, sada piše da su i starija deca nasilna prema mlađoj i da zbog toga deca ne treba da se viđaju. Znači, to je otišlo stvarno u nedogled. To je nevjerovatna stvar. Mene isto stalno spotiču neko nasilje koje ne postoji i samo se provlači kroz papire. Znači, stalno neka priča da ja ne prihvatam odluke suda, tako dalje. Ja ne mogu da prihvatim da je sud napravio kosovski presedan od moje dece i da je podelio presudom braću i sestre. Da je sudija izvršitelj došao u školu i oteo mlađu decu sa radnicima centra i tako dalje i da ja od tada nemam kontakt. Imam pravosnažnu presudu po kojoj mogu da ih viđam, imam i izvršno rješenje, ali po tome niko ne postupa. Da. Da li vaš muž nije nasilan, vaš bivši muž nije nasilan? Vi niste imali taj problem, ali zašto uzima decu mimo sudske presude? Pa prosto to je ono o čemu treba da razmišlja svaki onaj koji proceni da ta osoba sa kojom je stupio u brak nije za njega. Znači, da li može da vas prati ili već kako. Kažem, nema tu inata, nema tu nekih osveta, ništa. Moj brak nije ni završen zato što je neko nekoga prevario. Prosto je to u nekom trenutku dobijete, kažem, snagu kada znate da možete sve otprilike sami. Nije potrebno da se oslanjate na drugoga. Jeste bilo to da su deca, kažem, razdvojena. Nažalost, što je sve to tako, imam sudske odluke po kojima mora da se ide u savjetovalište za brak i porodicu. Deca su veštačena pa je onda procenjeno da je starije dete instruisano i da će imati posljedica, naročito u adolescentnom periodu, znači od 16. godine pa na više u odnosu na svoje osjećanja, iskazivanje osjećanja i ostalog, zato što je razdvojen od sestre. Nikada nije pokušano da se taj odnos reuspostavi, iako za to postoji sudsko rešenje. Da li je ovo jedna vrsta nasilja nad decom? Dakle, deca su razdvojena od biološkog roditelja i jedna od drugih. Svakako je nasilje, a ono što je, kako ja to shvatam, to je ti roditelji, znači njen muž, njegova žena, imam još jednog Zorana, čija žena to radi isto, oni su za mene monstrumi. Oni ne samo da je to nasilje, nego je to i krivično delo. Oni čine i krivično delo protivzakonitog oduzimanja dečijeg prava na oba roditelja. Da. Mi sada imamo, vi imate sudska rešenja i to je, pretpostavljam, koliko još ovakvih slučajeva imate? Imamo jako puno ovakvih slučajeva. Pa jedno sigurno 2/3 u udruženju, ali ne možemo da se borimo sa tim. Vezene su nam ruke zbog jedne promene koja se dogodila u zakonu, u parničnom postupku. Neke pametne glave nisu mislile na sirotinju, nisu mislile na samohrane ljude. Na šta mislite? Na promenu zakona, člana 85, gde su bili zastupljeni punomoćnici, a mi smo kao punomoćnici branili svoje članove na sudu, pisali tužbe. Više nismo, to su izbacili. Tako da siromašni ne mogu da plate advokate? Pa ne mogu advokate da plate. Mi smo nastavili da radimo, što kaže ono, iz potaje, ne iz potaje, nego vršimo edukacije svojih članova da mogu da se sami nađu na sudu. Ali to produžava onda neko vreme i to je nešto što bi država morala da vrati. Šta su još problemi samohranih roditelja? Dakle, da stavimo po strani bitku za decu, ali od čega živite? Kako imate, jer vi imate
podršku, na primjer, na poslu ili od poslodavca? Imate posao? Da, imam posao, ali šta je najveći u stvari problem? Po nekom našem zakonu, po onome što se i predlaže i što je delimično možda i usvojeno, samohrani roditelji, pogotovo samohrane majke, znači koje žive same sa decom, bi trebalo da rade isključivo prepodnevnu smenu. Zbog obaveza dečijih i svega ostalog, to je bez veze i objašnjavati, ali kažem vam, to niko ne poštuje. Što se tiče rada u državnim organima, s obzirom da sam jako dugo već volonter u Udruženju samohranih roditelja Srbije, time što nekako dajem vetar u leđa, podržavam mame, ali naravno i tate, da budu jaki i da se bore za decu, ali ne kao mama i tata, nego kao roditelji. Znači, jako je to bitno za jedno dete. Ono što vi radite kada odete na svoj posao, jeste da se skoncentrišete na to, jeste da date tu deo sebe. Ali ste jednim delom i vezani za dom u kome vam je možda dete samo. Supružnik od koga se razvodite može to da uzme za eto tu negativnu stranu i sve ostalo, pa onda i zbog toga da ispaštate, jel pobogu, imate dete samo kod kuće. Iako su deca i velika, bez obzira na godište. Imamo dosta, na primjer, po udruženju gde su medicinske sestre, gde moraju da rade, znači i treće smene i sve. Da, prosto se to uzima kao loše. Isto tako, poslodavac bi dakle trebalo da izađe u susret i da samohranim roditeljima omogući smene. Ima tu još jedan veliki problem samohranim roditeljima, bilo majkama, bilo očevima, oni koji ne primaju doprinose za izdržavanje, koji nemaju alimentacije, oni moraju da rade i po dve smene, po dva posla da rade, da bi mogli naprosto da pruže deci svoje sve ono što im je neophodno. Za to vreme deca porastu i ne primete da su im deca porasla zato što je tako. Morali da ih nakrane i da ih... Jeste, morali da ih nakrane i da ih obuku da sve to. E, dobro, ali ajde sad kad smo kod toga, vas dvoje, vi niste došli uopšte do teme alimentacije. Vi ne uzimate alimentaciju od vašeg bivšeg supruga, pretpostavljam da ni vi. Ali sad se predlaže taj, već dugo se predlaže alimentacijni fond, malo pa se aktivira ta tema, ali evo sad izgleda stvarno. Pa, jel mislite da je to dobra ideja, formiranje alimentacijonog fonda u kome bi država plaćala umjesto nesavjesnih roditelja, a nesavjesni roditelj bi morao kasnije da uplati sve što duguje? Pravo vam kažem, evo ja konkretno ne znam. Nisam upućen u tu priču, niti me to previše zanima. Ja smatram da roditelj koji želi decu, da je on preuzeo na sebe i odgovornost i obavezu da toj deci obezbedi sve. Imam puno poznanika, prijatelja i tako dalje koji, recimo, kroz ta udruženja sam ih i upoznao, recimo, imate 100.000 očeva koji imaju problem sa viđanjem. Znači, imaju obavezu da plate alimentaciju. Ako izgube posao, pa ne mogu da plate alimentaciju. Druga strana ih tuži, pa oni idu lepo u zatvor i tako dalje. A pritom nemaju pravo da viđaju tu decu. Da li je istina da 100.000 očeva ima? Pa oko. Ima oko 100. Možda ima čak i više. Ima možda čak i više. Da vam kažem, mi imamo dobre zakone, regulisane dobre zakone, samo se oni dobro ne sprovode. Nemamo dovoljno verovatno ljudi koji će da ih sprovode, a i malo se na to gleda drugačije. Po meni lično taj alimentacijni fond nije dobra priča. Jer ako je krivični zakon kaže da je neplaćanje alimentacije krivično delo za koje je propisana kazna zatvora, zovi oca, majku koji treba da plaćaju alimentaciju, pitaj ga je li donao, je li ima priznanice da je plaćao, nije, odmah ga osudi 5-6 meseci u zatvor, pa će da plaća. Pa će da plaća, jer, pazite, ako država preuzme to na sebe, oni će isto to da rade. Ali morat će posle, država će ih jeste, ali će tu morati da se, tu će država brže da naplati do duše nego roditelj. Ali tu neminovno mora da se uvuče još jedan sudski postupak, a to je postupak po takozvana polijanska tužba, koja će morati da se podnese da bi se imovina vratila koju oni umeđu vremenu rasture po poznanicima, prijateljima, rodbinom i tako dalje, da bi imalo čega da se, i to opet ide na štetu dece. Ta deca, toj deci se oduzima ta imovina, prodaje se i sve da bi im se isplatila trenutna alimentacija. A koliko često se dešava da partner ne želi da plaća alimentaciju? Koliko je to čest problem?
Pa u našem udruženju je to pola-pola. Pola-pola, dakle 50%... Pola majke, pola očeva. Da se vratimo na vas, pošto vi nemate alimentaciju, radite. Vi ste dobili i otkaz u jednom trenutku od poslodavca. Bili ste u stvari tehnološki višak. Jeste, tako je. Opet kažem, vraćam se na te... A to isto ne bi smelo... Tako je, jeste. Samohrani roditelji... Ja nekad i ne volim, to zna Vera, prosto me stavlja uvek kao primer. Da ne volim kad se kaže to samohrani roditelj, samohrana majka, pa vas nekako sažaljevaju i sve ostalo. Zaista je sve do vas kakvi ste kao ličnost. Znači da se vi borite sami. Ono što kaže i Zdravko, mi smo tu da stvorimo prvo za sebe, znači i živi smo, znači možemo da stvorimo i za tu decu. Ali što se tiče poslova, kažem vam, zavisi opet gde radite. Radite s ljudima, uvek je to vezano za ljude, kakav god da je posao u pitanju. Ali u jednom trenutku desilo mi se eto i to sam prošla, da sam bila zaposlena za stalno, proglašena sam za tehnološki višak u vreme kada je sudski postupak trajao, kada se odlučivalo o starateljstvu. To mi je uzeto kao jedna od tih stavki zbog kojih prosto ono možda sam i dobila kao tehnološki višak. Jer sam ja u jedno vreme, prve 4 godine razvoda, imala ročišta skoro svake nedelje, barem po jednom. Zato što su to što razvod, što mera zabrane prilaska. Ako vam kažem da meru zabrane prilaska deci i meni vodimo 4,5 godine, to je izgubilo više smisao. Deca su mi razdvojena, znači treba da onda, on je čovek koji je proglašen za nepodobnog roditelja. To su neke stvari koje nas mnogo više tište. Vaša deca su bila mala kad ste se razvili, oni su veliki, sad su pubertet. Zamislite decu koja imaju 4 i 6 godina, koje pripremate za ulazak u školu, u jedan novi period i sve to. Tada je počeo razvod. Oni su sada, znači sin mi je završio osnovnu školu, upisao je srednju. Dete Milica, ona i završava sada osnovnu. Oni su sada u stvari ulazi u najosetljiviji period. E sad, da li vi imate, kako udruženje može da pomogne? Jer ako su samohrani roditelji prilično usamljeni, šta je to što udruženje može da im radi? Je li to materijalna pomoć? Je li to, rekli ste malo pre da nemate više pravo da ih zastupate, da im nalazite besplatnu pravnu pomoć? Šta može udruženje da učini? Pa udruženje se bori koliko može u ovakvoj situaciji i mi imamo kao udruženje velikih problema, ali da ne pričamo sad o tome. Mi imamo u programu izlete, imamo u programu okupljanja, proslave rođendana, roditelja, dece, kako... Ali čuvanje dece, na primjer, bi moglo ili nešto? To ne možemo, jer ne možemo da tražimo projekte. Blokirana elektrodistribucija nam je blokirala žiroračun. Tako da nemate struje. Ne, nemamo struje, nema veze. Nego što ne možemo da konkurišemo projektima, konkretno nalazimo se u prostoru gde možemo da napravimo obdanište za decu samohranih roditelja, naših članova i nekih drugih koji rade po snovenama. Da majke čuvaju decu. Međutim, to ne možemo da radimo, vezane su nam ruke. Vi ste molili, intervenisali ste kod poslodavaca da daju... Pa mi pišemo pisma, jeste. Ali vas nekad neko posluša? Pa jeste. Ima ih i koji su, pa recimo Balašević, Mladna kuća Balašević. Dobro, to je lepo da se zna. Ona je, ali sad imamo, to je jako čudna situacija. Mladna kuća Balašević nam je zaposlila jednu samohranu majku. A u Modnoj kući Balašević radi jedna majka samohrana. Dobro, ne možemo sada da ulazimo u odnose ko tamo radi. Koja ne da dete, jednostavno ne da, ko da ga je kupila na Kalinićevoj pijaci. Samohrane majke 3 dece, to jest porodice sa 3 dece, obično imaju neke popuste, pa se ekskurzija manje plaća, za 3. dete bude neki popust. To mi sve obezbeđujemo. Da li samohrane... To sve mi obezbeđujemo tamo gde nema, jer svaka agencija daje gratis mesta za socijalu ili za samohrane roditelje. Dakle, vi imate... Ne, što se tiče udruženja, to je drugo nešto. Ne mislila sam u školi, da li dete kada ne postoje. Zato što prosto vas direktori škola upućuju na to koliku vi platu imate i ostalo, a drugo kad vas vide da se vi borite. Zar mislite da bi vam neko dao da prosto moje dete bude drugačije ili nešto, a drugo...
ja nikada nisam tražila ništa. Kao i sada, što se tiče ove alimentacije i ostalo, ja je imam po sudskim papirima da treba da je tražim. Ali je ja ne želim, zato što je dete već 4 godine kod njega jedno, drugo je kod mene i prosto on je sada u tom periodu kada mu najviše treba i ja zaista to ne želim. Jesu li samohrani roditelji heroji ovog doba, kako sam negde pročitala? Jesu. To ne znam, verovatno. Verovatno. Da. Yes. Šta bi bila vaša poruka roditeljima koji se sad možda razvode, možda posle ove priče više ne znaju da li će da se razvode? Da. Šta bi bio vaš savjet? Da budu, samo da prvo shvate da se ne bore jedan protiv drugoga, znači kao bivši supružnici ili bez obzira kako god da su to postavljene relacije, da prvo stavljaju decu i da zaista jeste važno da vam je dete živo i zdravo. Ali najvažnije od svega je da je dete srećno. Mm-hmm. Pitate se uvek kada se nekako ono, kažu, ne raspoloži ili nešto, šta mu je. Kako se pitate za sebe, tako bi bilo lepo da se pitate i za to dete. Najlepša vam hvala. Imate vi neku poruku ili... Pa, slično je... Da se dogovore. Da se dogovore. Da se dogovore, jer ako uključe institucije, institucije uglavnom, nažalost, podržavaju stranu koja želi da rasturi porodicu. Najbolje je varijanta... Na taj način i prave neprijatelje. Ja i bivša smo mogli da se dogovorimo dok se centri nisu umeši. E, i tu bi nam država jako trebala pomoći, a to je kod rada, načina rada centara za socijalni rad. Da, to je bilo već tema u poslednje vreme. Pa ljudi dolaze da se dogovore, ljudi se dogovore da deci bude bolje, da deca budu zadovoljna, sretna. Oni ih tamo u centru posluđaju. Dakle, dogovorite se pre nego što odete u centar. Pa dogovore se, ali oni ih tamo posluđaju. Najlepše vam hvala što ste bili gosti, ja vam želim. Hvala vam.